Kada sumiramo sezonu koja je za nama, može se reći da je bila jako kvalitetna sezona ABA lige. Po prvi put posle nekog vremena imali smo krug od 4 favorita, Tačno. ne 2. Tako, Paritet. Idemo u NBA. Nije bila trka dva tima. Uopšte. Nije bilo da u septembru kažeš ok, premotaj do juna da gledamo finale Zvezda Partizan. Evo Zvezda koja je bila dominantna proteklih godina u ABA ligi, ovu sezonu završila u regularnu sezonu sa 7-8 poraza. Tako je. Tako da je to promijenilo percepciju i meni je negdje drago što je ovaj Dubai ušao na pravi način. To mi je drago. Ja sam zaista bio dosta skeptičan. Svi smo bili skeptični. Šta oni mogu i kako. Međutim, oni su se jako dobro organizovali. To je jako dobro izgledalo. Jeste. I na kraju dana pomrsili su račune mnogim favoritima. Pa pazi, već na prvoj utakmici oni su pobedili Zvezdu na otvaranju. Dobro, ali vidi, to je početak sezone. Jeste, ali opet je prvo statement. putovanje, jel tako? Ne, slažem se. Nego, hajde to i da pripišeš, ok, dok sad malo postignu radnu temperaturu i tako dalje. Međutim, to je u stvari bio nagovještaj iz ove perspektive da Dubai nije naivan i da će skupo da proda kožu protiv bilo koga, što se i potvrdilo, jel? Što se i potvrdilo, odigrali su i jako dobro polufinale, čak isterali su Partizan do treće utakmice. Prva utakmica, ne znam, meni su u prvoj utakmici djelovali kao da je goodbye. Otišli su na maksimum, to je... Da. Ne, govorim ti prva, onako bilo je, boga mi su visili i protiv Olimpije. Jesu, kako nismo, to je bilo ono Olimpiju šut. treba pohvaliti, oni su, kad se već pomenuo 4 favorita, ja bi Olimpiju pohvalio, značajno su bolji bili nego prethodnih sezona. I iako je počelo to jako napeto, ali može se reći da su... I malo je nedostajalo da izbace Dubai u četvrtfinalu.